slušaj, odnos je bio, mislim, da tako kažemo, dvojak. Mislim, s jedne strane, postojale su te neke komisije za šund koje su, kao, ne znam, određivale koje su, ne znam, ploče, koje su izdanja kao dozvoljena da se izdaju, to je bilo ono krajem 70-ih i naročito početkom 80-ih posle Titove smrti kao aktualno. To je kao s jedne strane bilo to, a sa druge strane postojale su ono institucije koje su bile državne institucije kao, ne znam, Dom omladine u Beogradu, SKC i tako dalje, koje su u stvari sa druge strane dotirale, mislim, upravo to. Mislim, da nije postojalo SKC, verovatno ne bi ni postojalo tih ono beogradskih bendova iz ovaj perioda Novog Talasa, jer konkretno i Šarlo i mi smo zapravo i prve koncerte imali u SKC-u i dobili smo prostoriju za vežbu u SKC-u, tako da je, eto, kao s jedne strane je postojala ta ovaj komisija koja je u stvari bila manje više smešna i već je bila u odumiranju početkom 80-ih. A da li je on bio problem da oko imene grupe Exus Gaza, pošto sam ja čuo? Sve ti zmija, je li gleda? Tamo, samo da se javim, pošto okay. Sam vidio da si tu, ali nisam vidio da ste počeli. Već da, tek smo počeli, tako da čekat ćeš malo. Tu sam, ali letao sam na drugara. Da, okej. Okay. Vidimo se. A, živ. Ovi, da li je bilo sporno ime grupe Exus Gaza, tako sam čuo, ne znam da li je istina. Da. Pa jeste, da, u samom početku je bilo sporno, ono, još dok smo bili nepoznati klinci, onda su, ne znam, neke, ovaj, na nekim gitarijadama nam nisu dozvoljavali kao da sviramo. To je ono baš bilo prvih par meseci, mislim, pošto je bend u stvari već posle 3-4 meseca delovanja počeo da ono stiče sve veću i veću popularnost i mislim već kad smo dospeli na prvu naslovnu stranu Zagrebačkog Poleta, onda smo već bili suviše veliki bend i onda su valjda digli ruke od te cenzure, ali bilo je tih kao nekih uslovljavanja, pa smo onda kao u samom početku imali tu skraćenicu E-Lorg pod kojom smo nastupali i prvi kontakt u stvari za izdavanje albuma je s nama napravila tadašnja beogradska disko kuća koja se tad zvala PGP RTB, znači u stvari Radio Televizija Srbije. Oni su isto tražili da ovaj, ili promenimo ili skratimo ime, oni nisu bili spremni da objave album te 80. godine kad smo mi pregovarali pod imenom Električni orgazam, ali onda se pojavio Jugoton koji nije pravio nikakvih problema, te smo mi ovaj, snimili album za Jugoton. Znači u Zagrebu je bilo malo liberalnije nego u Beogradu? Da, Zagreb je svakako bila ono, liberalnija sredina i mislim, mi smo ono, mnogo bolje prolazili u Zagrebu u samom početku. Mislim, dobro su prolazili u Beogradu, ali što se ostatka Srbije tiče, nije bio baš takav slučaj. Naravno, to po nekim manjim mestima. Možda čak prve 2-3 godine bend zapravo u Srbiji je možda svirao Beograd, Niš, Novi Sad, Subotica i mislim ništa više od toga. Znači 4 grada su samo kao tu bilo u nekoj kombinaciji, a onda tek kasnijih godina se to malo proširilo i na neke druge sredine. A ovaj, Jugoton je u stvari, to se sve na kraju svodi na par nekih ljudi koji su ono bili tamo u Jugotonu. Ovaj, su postojala dva ključna čoveka, to je Siniša Škarica koji se bavio domaćom scenom i Veljko Despot koji se bavio licencnim programom. Zato je ono Jugoton bio najjača kuća u Jugoslaviji jer su imali dva čoveka koji su imali prilično progresivna shvatanja za to vreme i njih dvojica su zapravo pre svega zaslužni, imali su prave ljude na pravom mestu i mislim moglo se desiti i Jugotonu da su bili neki ljudi pa ono, to je neki jednostavno stice okolnosti. Mislim da ne. Cenzura, ja verujem jedino u autocenzuru, nisam verovao, niti je bilo u to vreme kad sam se ja bavio aktivno muzikom neke cenzure. Bilo je nekih simpatičnih priča koje su uglavnom doprinosile te neke ovaj, medijske cenzure koje su u stvari doprinosile popularnosti pojedine stvari. Znači, ja konkretno nisam to osjećao. Ja moram da kažem da nisam imao nikakav dodir sa vlastima, niti sam imao uopšte, znači govorim lično, niti sam imao ikakav uvid da vlasti postoje u onome čemu sam se tada bavio, dakle u muzici, da imaju bilo kakav uvid o tome šta ja radim,
Dakle, ja nisam primećivao vlasti, niti sam o njima ikad razmišljao. Na moju sreću, a na vašu žalost, sada je toliko politika upletena u svačiji život, onda zaista, znači, bilo je bitno se poštuje zakon i to je bilo sve veoma prosto. Tako da ja ne mogu o tome da kažem, možda i zbog toga što u svim bendovima u to vreme u kojima se svirao, mi se nismo bavili angažovanim tekstima, niti politikom. Naše su teme bile drugačije. Odnos vlasti u Jugoslaviji prema novotalasnim bendovima bio uglavnom isti kakav inače bio odnos jugoslovenskih vlasti prema rock grupama. Tu je postao, kako da kažem, jedan pakt o nenapadanju, prećutni naravno. Establishment jugoslovenski je bio dovoljno pametan da ne pusti giljotinu na vrat rock muzike, kako je to urađeno u nekim drugim socijalističkim zemljama, nego da, ne samo da dopusti tim ljudima da rade ono što žele da rade, nego da ih čak i na neki način potapše po rame. Zato što rock muzičari imaju, nosi u sebi jedan mali paradoks. Rock and roll je po prirodi stvari opozicija, po prirodi stvari je prkos establishmentu. Ali istovremeno, kad pogledate malo istoriju te muzike, vidite da su njeni nosioci zapravo sve vreme žudili za priznanjima establishmenta protiv kojih su se bunili. Zato su recimo Beatlesi primali ordenje od kraljica u Engleskoj. Znači, to nije naravno bio jugoslovenski specijalitet, to je svuda tako. U Jugoslaviji nije bilo ordenja i nije bilo kraljice, ali je bilo recimo nagrade 7 sekretara spoja, koju su dobili i neki veoma bitni rock muzičari, uključujući i neke koji, čija je priroda bila diverzantska, mogu tako da kažem. Naprimer, Marko Brecel iz Buldoža. E sad, kažem, odnos establishmenta prema novotalasnim bendovima bio je, znači, te vrste, da se to dopusti, ali interesantno da odnos bendova prema establishmentu nije bio sasvim isti kakav je bio do tada. Naime, Tito je umro 80. godine, Tito je bio čovek bez čijeg odobrenja se ni godišnja doba nisu menjala u Jugoslaviji i njegovom smrću, njegovim odlaskom ne samo sa političke scene, nego i života, jedan novi prostor za osvajanje novih sloboda zapravo ukazao. I rock and roll je bio, kao što i treba da bude, naravno, prvi, ili bar među prvima u osvajanju tih novih sloboda. Prvi disidenti u jugoslovenskom rock and rollu potekli su iz Novog Talasa. Pre svih Johnny Štulić. Znači, Johnny Štulić je bio neka vrsta političkog kaskadera, tako da kažem, u jugoslovenskom rock'n'rollu. On je bio generacijski predvodnik, generacijski komandant koji se nije libio da peva onome o čemu do tada nije smelo ni da se priča. Jedan čovek koji formalno ne pripada, naravno, Novom Talasu, ali se javio u isto vreme, uz Štulića predstavlja najvećeg opozicionara i disidenta jugoslovenske rock muzike tog doba, to je Bora Đorđević. Znači, njih dvojica su bili najglasniji u toj pobuni i u to vreme najbolji. Kada govorimo o Novom Talasu, na ovim prostorima, treba da imamo u vidu pre svega nekoliko stvari. Kao prvo, zemlja u kojoj smo živjeli i po prostranstvu i po društvenom uređenju bila bitno drugačija nego danas. To je jedan aspekt. Drugi aspekt je neverovatan tehnološki razvoj koji se desio u poslednjih 30-ak godina, koje ondašnje vreme kada smo mi bili mladi i kada je nastao Novi Talas, nas podsjeća pre na arhajski period nego na moderno doba. I kao treća stvar, ne manje bitna, šta više možda i najbitnija, jeste veliki broj mladih koji su u to vreme hodali ovom kuglo koje se i dalje okreće oko sunca i koji, kao i svaka generacija, ima potrebu da menja svet. I ono što je, kada govorimo već o odlikama mladosti, jeste da su mladi puni želje, žudnje i nestrpljenja da to urade što pre. To je naravno krasilo i ondašnju generaciju koja je
koja nije bila naprosto zadovoljna onim što zatiče oko sebe i što vidi oko sebe. I htela je da to na svoj način promeni. E sad, kada se vratimo u to vreme, za razliku od današnjeg, postojale su dva ventila kod koji su mladi mogli da se iskažu ako već nisu bili geniji. Za genije ili one jako dobro vaspitane momke je postojala prohodnost u tom sistemu. Ili oni koji su uredno učili i polagali sve ispite i pravili karijeru u tom smislu. Za sve nas ostale koji nismo bili geniji, ostale su dva segmenta. Jedan je bio sport, a drugi je bio muzika. To su bila ta dva ventila kroz koje smo mi mogli van sistema da iskazujemo nekakav naš odnos prema životu. E sad, nisu svi sposobni za vrhunske sportske rezultate, pa je ostala muzika većini od nas i u to vreme su se mnogi mladi latili instrumenta koji su želeli da ne iskažu taj svoj stav. Najpre hobistički, a onda i profesionalno. Ipak se pokazalo da se od toga, da neki od toga mogu i da žive. I to je u takvom okruženju, u takvoj atmosferi je nastao novi talas. Kao jedna rupa u sistemu, dok se sistem naprosto smislio, sredio i shvatio o čemu se dešava, on je već buknuo i eksplodirao. A da li su bili cenzurisani ti koji su se bavili muzikom? Pa, znaš, možda je moderno uvek pričati o tome kako su svi koji se bave nekim stvaralaštvom nailazili na prepreke i kako su upravo svoj, možda čak i podvižnički i pobednički mentalitet iskazivali uprkos svim nedaćama. Mislim, bilo je toga, naravno da je bilo toga. RTS je imao listu zabranjenih pesama koje, odnosno RTB tada, pogotovo radio, je imao listu pesama koje se nisu puštale, nisu išle u program. Ja nikad nisam video tu listu i nikad nisam istraživao u tom smislu. Mi koji smo radili u to vreme u SKC-u i koji smo otvorili vrata naprosto tim mladim ljudima da izađu na scenu i da počnu da sviraju, se nismo bavili cenzurom i me nije ličilo kao da tako nešto i ne postoji. Međutim, kasnije sam shvatio da su na raznim mestima i na razne načine zapravo bili sputavani, odnosno da im je skrenuta pažnja šta mogu, a šta ne mogu da radi. Manje više nas je vlast smatrala, mislim, kao neke opasne elemente u to vreme, mislim, pošto vlast su bili neki matori komunisti, mislim, i babe, ono, dede i babe neke, mislim, koji su bili paranoično nastrojeni prema celoj toj ekipi Novog talasa, bez obzira da li iz Ljubljane, Zagreba, Beograda, mislim, nije bilo bitno. Jednostavno, mi smo, doneli neka nova pravila koja do tad nisu postojali, a pravila su bila da nema pravila i to je onda bila veoma paranoična situacija za njih, jer u takvoj situaciji ljudi su svašta radili što su oni pokušavali bezuspešno da kontrolišu, tako da to je bila neka situacija. Svakako mi nismo bili neki manekeni bratstva i jedinstva, mada mi zapravo to jesmo bili jer smo bili u prijateljskim odnosima, ali to sa ideološke tačke gledišta komunističke partije Jugoslavije svakako da bi oni u to vreme više volili da se mi nismo ni pojavili, ni jedan od tih bendova. Pa ja se sećam jedne zanimljive priče, mislim da to bio neki CK
da li Jugoslavije ili Srbije, nemam pojma, gde su raspravljali o tome zašto pojedini bendovi daju imena grupama u škripcu. Šta to znači? Da li je to današnja omladina, odnosno tadašnja omladina, da li je ona u redu, ispravna ili nije ispravna? Uglavnom, mi smo bili ono, simpatični momci iz kraja, svi smo poticali negde iz neke srednje klase i to je bilo skroz ok. Imali smo naravno neki bunt, kao što svi mladi imaju neki bunt. A odnos Zagreba i Beograda je vrlo specifičan. To traje vekovima, tako da tih 80-ih godina su se jednostavno neki ljudi prepoznali i lepo su se družili. Iz tog nekog lepog druženja su nastavljeni neki razni projekti, koncerti i sve ostalo. Uvek je postala ta neka privlačnost. Zagrebčanke su volele frajere iz Beograda i obrnuto. Beograđankama su Zagrebčani bili mnogo fini i simpatični momci. Postala je tada akcija Pozdrav Zagreba Beogradu. Održavala se u njihovom kultnom klubu Kulušić. Ja sam jedne ili dve godine išao, čini mi se, sa The Boysima. Bio sam, znači, u toj akciji i takođe je postojao Pozdrav Zagreba Beogradu. Održavao se u našem beogradskom SKC-u. Ali kako je to bila jedna zemlja, to bi bilo isto sad kao da pitamo kako su se odnosili beogradski muzičari prema muzičarima, na primjer, iz Gornjeg Milanovca. Ne postoji taka vrsta uopšte konekcije. Ne postoji, tako smo odrasli. Svi smo bili jednaki. Svi smo bili isti. Mi ovde nismo bili svesni nikakve razlike, naravno, ni religijske, ni političke, nikakve. Sve, znači, što se tiče te politike, ja ne mogu nikako da povežem, mislim, naravno, sve do 1900, na primjer, koja je to bila 87. ili 8. kada sam sa pilotima svirao u Splitu, to je bio 4. juli, čini mi se, dan boraca. I kada su nas prvi put gađali, znači već 87. ili 8. tada je PGP predstavljao svoje nova izdanja i napravio je koncert baš za dan borca. I tada je bilo na ulicama Splita desetine hiljada ljudi. I mi smo svirali na trgu, odnosno na rivi. I tu je, znači, bilo ispred nas 30.000 ljudi. Bile su predstavljene tri nova izdanja PGP-a u to vreme. Osmi putnik, koji je bio iz Splita, Marina Perzić, koja je bila iz Rijeke, i piloti koji su bili iz Beograda. I mi smo bili, eto, Zvezda večeri, svirali smo poslednji. Prvi nastupio Osmi putnik, Marina, i onda kad smo mi izašli, iz Čista mira, odmah na prvoj pesmi su počeli da lete pivske flaše. To onako baš je šuštalo. Bili su baš jako onako sa ciljem da nas oštete. I bila neka parabola ili neka šala. I ja lično se nisam uplašio, samo smo shvatili da došli smo na ivicu bine, tu je bilo svetlo i uspevali smo da vidimo te flaše i bukvalno da ih eskiviramo. Sve do četvrte pesme, znači 4x3, jedno 15 minuta smo mi uspeli da izdržimo, da sviramo naše ljubavne pesme. Pod tom paljbom proletelo je sigurno 30-40 flaša za to vreme i onda se ovaj pevač prešao, povukao se malo iza gde nije video te flaše i flaša je doletela. Zabola mu se pola flaše, je puklo, zabola mu se u čelo. A druga polovina odletela i pogodila isto u glavu jednog hrvatskog novinara sa strane. Tako je koncert prekinut. Baš je bio, pominjali ste da ćete raditi intervju sa Pecom Popovićem, on je bio tu. Ja sam došao onako revoltiran i sveća se tog detalja, rekao sam hvala vam puno Spličani na gostoprimstvu, a taj koji je bacio flašu neka dođe sad iza bine, ja ga čekam tu, kao pozvao sam ga na ferku. I onda je, seća se, Peca Popović došao, ovako me uvatio od pozadi i go je sklonio od mikrofona da sad ja tu
Da se ne bi nastavilo jedno. Da ne bih rekao još nešto više, ali bilo je to dovoljno. Onda smo videli kako kroz tu publiku, ako reka ljudi ide iza Bine, a iza Bine je bio postavljen, bili su ovako letvice i onaj krep papir postavljen kao samo vizualna zaštita. I mi smo tu stali iza, spakovali gitare i odjednom je taj, kroz taj papir su krenuli da ulaze ljudi. Vidio sam tu, bili su svi onako verovatno pijani i neki sa lancima i ovako, bilo ih je baš puno. I tu nam je u stvari život spasili su nam divni momci iz grupe Osmi putnik. Sada je velika zvezda Giboni, ja ne znam, njega sad zovu Giboni. Giboni. Mi smo ga tad zvali Giboni. I mi smo i pre toga se znali s njima, putovali smo i na jednu turneju zajedno i družili smo se kad oni dođu ovde u Beograd. I oni su stali ispred nas i rekli nemojte momci, nemojte momci. I bukvalno taj možda jedan minut dok su oni uspeli njih da zaustave, mi smo uspeli da se povučemo. Milici nije bilo, otišli smo, pobegli do hotela i srećom izvukli živu glavu. Ostalo su samo 4-5 kopči na čelu pevača. Eto, to je prvi nacionalistički neki ispad tada. I zanimljivo je, kad smo se vratili u Beograd, onda nas je beogradski MUP kontaktirao i zvao je nas i na razgovor. Sećam se, išli smo kod nekog inspektora i eto, rekao sam da nema veze s politikom, a sada sam se setio. I tada nas je taj inspektor ucenio da mi nipošto u medijima ne smemo da damo izjave da je to bio nacionalistički ispad. Beogradska policija je to pokušavala da je zataška, a nikakav drugi ispad nije mogao tada biti. Zanimljivo je kada smo tada u hotelu se skupili nakon te bežanije, da je došlo baš nekoliko grupa Splićana, sjeća se jednog lepog para, mladić i devojka. Devojka je plakala i svi su nas izvinjavali, rekli su to nismo mi Splićani uradili, to su neki ljudi došli sa brda, negde van Splita. To nismo mi, to nismo mi, mi nikad tako nešto ne bi uradili. Eto, toliko o politici. Ja mislim da 80-ih godina vlast nije gledala na rock'n'roll više ni na, da ga nije doživljavala ni kao pretnju sistemu, ni kao neki ujedinjujući faktor. Naime, 80. su godine u kojima su rasli, kako se to tada zvalo, republički etatizmi. Znači, procesi dezintegracije su već uveliko trajali, ali naravno ispod vode. To su podvodni procesi koji se nisu videli na površini, međutim, uveliko su bili u toku. I u tom smislu, kažem, na političkoj sceni je bilo sve manje ljudi koji su želi da vide neki objedinjujući faktor. Istovremeno, mislim da se na rock'n'roll, evo rekao sam malo pre, nije gledalo ni kao na neku veliku opasnost po sistem, bez obzira što su bendovi novog talasa bili u tom smislu mnogo agresivniji nego bendovi koji su postali pre njih, koji su se javili 60-ih ili 70-ih godina. Ali ni 80-ih se nije dogodilo da neko od ozbiljnih igrača iz vlasti napadne rock muziku. Rock muziku su napadali igrači malog i srednjeg kalibra, tu je bilo i smešnih situacija. 87. ja mislim da je Riblja čorba objavila album Osminevni slon. Na tom albumu se nalazila pesma Prokleto sam, znači jedna ljubavna balada, koja je bila zabranjena na nekim radiostanicama. Zašto je bila zabranjena? Zato što je jedan pametnjaković na nekoj sednici, ali kažem, to su bili igrači malog kalibra, on je rekao u jugoslovenskom samoupravnom socijalizmu nema otuđenja i niko nije sam. Prema tome pesma sa takvim naslovom nije potrebna za emitovanje na radiju. I najluđe od svega, neke radio stanice zaista nisu emitovali. Ali kažem, to su onako više smešne epizode nego što su bile ozbiljne i što su bile opasne za rock and roll. Stvar između Beograda i Zagreba se rešavala na toj liniji da su
recimo konceptualni umetnici su se družili i radili zajedno. Filmski radnici, filmski kritičari, pogotovo mlada generacija je isto se veoma družila i sarađivala zajedno. Te su tako i rokeri iz te najmlađe generacije počeli da se druže, kao i mi koji smo se bavili pisanjem o muzici, mi u Džuboksu i u Zagrebu, ovi koji su bili pre svega okupljeni oko Poleta, a zatim i oko Studentskog lista. Te veze su bile zaista bliske, oni su pozivali nas da mi pišemo tamo, mi smo pozivali njih da to rade i ovaj, muzičari su se relativno dobro osjećali u takvoj situaciji, jer je bilo moguće relativno lako saznati šta se novo dešava u Zagrebu i šta se novo dešava u Beogradu i da i jedni i drugi imaju prostora gde da nastupe. Razlika je bila u tome što recimo Studentski kulturni centar u to vreme, pošto je bio budžetska ustanova, on nije mogao da naplaćuje na početku novog talasa sve, dok se ta stvar početkom 80-ih posle nije izmenila, ali na početku nije mogao da naplaćuje ulaznice. Dakle, sve je to bilo slobodno, što je nama davalo i meni koji sam tamo radio je poprilično davalo na slobodi da smo bili relaksirani od toga da li nešto treba i mora da bude komercijalno ili ne mora, već je naprosto da li je nešto smisleno ili nije. Te jedini princip po kome bih ja pustio nekoga da izađe na scenu i da svira bio to kriterijum. Dakle, jedini kriterijum je bilo to da li svira svoje autorske pesme, a koje opet pa nisu morale da budu ne znam kako oblikovane, već da su imale nekakav, što bi se reklo, normalan početak, sredinu i kraj, i da prijalo mi je naravno da pritom i vidim da ti mladi autori imaju i nekakav stav. Kad god bih to dobio, a dobio sam odmah vrlo brzo, i kroz električni orgazam, i kroz Šalu Akrobatu, i kroz Idole, ali ne samo kroz njih, nego i kroz razne druge bendove koji su debitovali na tom prostoru, stvar je jednostavno buknula, posle kažu da je sve to istorija. Znaš šta, narodnjaci su uvek bili, mislim, dominantna, mislim, da tako kažem, grupa i u onoj staroj Jugoslaviji, onda naročito 90-ih je to eksplodiralo još više na tu stranu. Ljudi danas imaju neku iluziju da je tad postao samo Novi talas i da nije bilo narodnjaka, nije bilo tako, i tad su oni bili ono neuporedivo prisutniji u medijima i popularniji i u novinama i na televiziji i punili su veće prostore nego što smo mi punili, ali jednostavno bilo je i ova druga kao opcija, ta kojoj smo mi pripadali, ona je jednostavno takođe bila prisutna. Ono, kasnije, 90-ih godina je po meni to ono krenulo organizovano zatiranje ono te neke urbane varijante i popularizacije ovih drugih videova zabave koje pripada ta, mislim, novokomponovana narodna muzika ili takozvani turbo folk, kako je to kasnije dobilo ime, jer jednostavno to je bila onako sa pozicije vlasti jedna bezopasna, da ne kažem, priglupa, glupava zabava koja ono nije talasala nikakva ono, nisu ove ljude pospešivali da se bune i da razmišljaju, nego su oni jednostavno ono bili samo industrija zabave i ništa drugo. Nisu se trudili da budu nikakva umetnost, niti da govore o nekim svojim razmišljanjima. Verovatno su i oni imali neka svoja razmišljanja, ali to jednostavno nisu stavljali u muziku, nego su se bavili, ne znam, ljubavnim temama ili najviše ljubavnim temama. Nije bilo favorizovanje. Mislim, ja sećam u tom periodu sa nekom ekipom prijatelja sam otišao na koncert Šemse Suljaković, da vidim šta je to. I tad sam prvi put video, čuo za ime Mile Kitić. Taj čovjek je u tom trenutku prodao nešto 500 ili milion ploča. Tu sam video da se bacaju neki zlatni lančići, da je to potpuno nešto, neki paralelan svet.
Mi nismo imali dodira sa tim paralelnim svetom, bilo nam je zanimljivo, ali mislim da nije favorit. Nije bilo, jednostavno postojao je prostor za sve. Onaj ko je voleo narodnjake, imao je gde to da čuje, onaj ko je voleo nešto drugo, imao je to mislim, gde da čuje. To vreme, što smo bili mladi, ludi, puni testosterona, mi smo jako bili kritični i apsolutno smo odbacivali sve što ima veze sa narodnom muzikom. To nam je bilo bljak, seljački, naravno, i tada smo poštovali seljake koji obrađuju zemlju, seljoberski. Jednostavno, na primjer, sa nama u društvu nije mogao niko da stoji ko sluša narodnjake, a kamoli da neko ima devojku koja sluša narodnjake. Ili ne samo narodnjake, pogrešnu muziku. Baš je to vreme, muzika je naravno svima nama značila mnogo više nego što je sada muzika predstavlja kao pojam. Kada je čovek mlad, onda on drugačije gleda svet i ja lično, obzirom da me to nije zanimalo, nije me ni zanimalo nikoliko kako je medijski predstavljeno. Naravno, mi smo se borili i živeli za neku našu muziku i to je nešto o čemu bih mogao da pričam. Narodnjaci počinju da bivaju favorizovani 80. godina. Prvi talas novokomponovane narodne muzike, kako se to zvalo, javio se 60. godina i predvodila ga je Lepa Lukić. Drugi talas novokomponovane narodne muzike pojavio se 80. godina i predvodila ga je još lepša Brena. I to je na prvi pogled paradoks, da imate 60. godine tokom kojih se na dva koloseka koje u civilizacijskom, umetničkom i bilo kom drugom smislu ne dodiruju nigde, znači s jedne strane imate eksploziju rock'n'rolla u Jugoslaviji, s druge strane imate prvi talas novokomponovane narodne muzike sa Lepom Lukić, Silvanom Armenulić i tako dalje. 80-ih se praktično ponavlja priča, znači imate drugi talas novokomponovane narodne muzike na čijem čelu Lepa Brena i imate novi talas u rock'n'rollu. Međutim, kada se malo pogleda društveni ambijent i društvena kretanja u sklopu kojih se to sve dogodilo, onda to postaje manje čudno. Jer imate jedno veliko društveno raslojavanje, imate jednu, kako to običajno kaže, urbanu gradsku populaciju koja sebe pronalazi naravno u novom talasu, i imate jedan veliki sloj ljudi koji je u tim ozbiljnim, primetnim migracijama stigao iz sela u grad. Ili, kako bi neki rekli, nije stigao ni u grad, nego ostao negde na polu. Takvi ljudi su se prepoznali u novokomponovanoj narodnoj muzici i novokomponovana narodna muzika je otvorila vrata horror sobe u kojoj nas je sačekao 90. godina turbo folk kao zvučna kulisa ratničkog ambijenta, ratničke kulture, kao ogledalo jednog užasno grubog i sirovog doba, pošto je muzika uvek ogledala vremena u kojem nastaje. On, naravno, to vreme i društveni ambijent koji nju rađa, ona ga menja kasnije. Ali prvo nastaje iz određenog ambijenta. Ambijent 90. godine je bio takav da je bilo prirodno da se pojavi muzika kao što je bilo turbo folk. Ali 80. godina, dakle, kažem samo na prvi pogled paradoksalno, zaista imamo situaciju u kojoj u isto vreme imamo možda najbolju rock muziku koju Jugoslavija ikada imala i trenutak u kojem Jugoslavija prvi put bez ikakvog osjećaja inferiornosti gleda i ka Engleskoj i ka Americi. Šta više, i oni gledaju u nas sa interesovanjem. To 60-ih nije bio slučaj, pošto 60-ih, bez obzira što je rock buknuo u Jugoslaviji istovremeno kad je u svetu, ta muzika kod nas nije imala autorsku dimenziju. Znači, to je ono što je nedostajalo, to se razvilo tek 70. godina. 80. je postala i ta dimenzija, i bila je blistava, moram da kažem, tako da smo mi potpuno ravnopravno gledali ka Americi ili ka Engleskoj, i opet, kažem, i oni su gledali ka nama, i u to isto vreme imate procvat novokomponovane narodne muzike na čelu sa Lepom Brenom, i, znači, naravno, mnogima koji su došli iza nje, dakle, procvat muzike koja prkosi
rock'n'rollu koja je kontrateža tadašnjem pripajanju u kulturnom Jugoslavije planeti i tako da. Sad je zanimljivo interesantno su recimo, barem se meni čini, da su 60. godina filmovi Crnog talasa bili jako popularni, da su recimo 80. godina neke slične teme, tako socijalne, opet u kinematografiji, isto sa Željkom Mikovićem i tako nekim autorima. I vrlo interesantno, te 60. i 80. se izgleda kulturno negde prepliču na više kolose. Interesantno. Tačno, bukvalno se ponovila matrica, ne samo u muzici. Sigurno su postojali neki socijalni uslovi zbog čega se to tako desilo. Znaš, kada tako razmišljamo, onda bismo morali da se složimo oko toga da je taj sistem u kome smo mi živeli bio veoma organizovan i veoma moćan. U neku ruku on to zaista i jeste bio je organizovan sistem sa svojim pravilima. E sad mi koji smo bili van tog sistema, za nas je sve što je predstavljalo sistem bilo prepreka protiv koje se treba boriti i koju treba menjati. Ne ružiti, ali makar menjati. Ja inače mislim da je Novi talas nastao između ostalog i zbog toga što posle smrti velikog vođa, a to se desilo 1980. godine, oni koji su ostali kao tamo na vrhu su bili toliko zainteresovani za svoju poziciju i svoju ulogu, a zatim su u toj hijerarhiji su se neprestano dešavala ta pomeranja. E sad, oni koji su bili mlađi u tom sistemu i koji su ipak slušali ili su morali da priznaju, jer je moderno bilo reći da slušaš rock'n'rolla, ne narodnu muziku, pošto su to bila u tom trenutku dva potpuno odvojena sveta, oni naravno nisu mogli sebi da dozvole da guše tako nešto, već su morali da kažu da su za mlade glasove i tu mladu svest koja se u tom trenutku rađa. Tako da, da li je to bila sistemska protivteža, pa možda u neku ruku može i tako da se kaže, mada i opet da je taj sistem bio toliko moćan i toliko jak i da je razmišljao baš tako precizno i na tu temu, a mislim da je imao preča posla, ipak ne bih rekao. Ja u to vreme nisam razmišljao o tome da li su kao neke moje kolege bile deca vojnih lica ili ne. Moj otac nije bio vojno lice, ali očuh jeste, ali mislim, ja svakako nisam imao nikakav osjećaj, niti potrebu da se bunim protiv svog očuha, pošto on nije bio takva vrsta vojnog lica da je bio sad neki autoritarna, ne znam, sila ili nešto, bio normalan i mislim, cool tip, da tako kažem, mislim, tako da je, ne znam, mislim, to je verovatno pitanje možda bolje postaviti nekom ko je, imao oca koje je bio vojno lice i možda je bio neka tvrda struja ili nešto, mislim, ne znam, da, to je čudno da je tako, ali, znaš šta, bilo je u Jugoslaviji puno vojnih lica, mislim, tako da verovatno i nije čudno. I procentualno gledano moralo je da se desi. Da, moralo je da se desi da neka deca tih vojnih lica bave, mislim, muzikom. Tako da, Jugoslavija jednostavno imala veliku vojsku, u to vreme je bila jedna od kao jačih vojnih sila u Evropi, što je podrazumevalo veliki broj vojnika, tako da, ja mislim, ne znam, od ovih svih ljudi koje ja znam, ne znam, kao Milan Mladenović, za koga znam da mu je tata bio vojno lice, mislim, ja ne znam, nikad nisam pričao s njim o tome da je on imao neku potrebu da se direktno buni protiv, ne znam, svog oca ili nešto, mislim, sumnjam da jeste, ali najbolje da pitaš neko ko je bio u toj situaciji. Ja mislim da je tih godina jako puno ljudi radilo u vojsci. Znači, taj neki procenat je stvarno bio onako vrlo ozbiljan, tako da jer negdje je logično da je dosta ljudi koji su se bavili muzikom, da su bile deca vojnih lica.
bunt uvek postoje. Da li to zbog roditelja koji su profesori ili su vojna lica, ali bunt kod dece je ono nešto što je... Mi znam dobro, poznavao sam i Milanovog oca i Milana Mladenovića, isto je bio vojna lica. To su bili, on je bio divan čovek. Znači, u stvari, to je suprotno od onoga u što se možda veruje da... Pa kažem, sad to bi trebalo istraživati slučaj po slučaj, da, moguće da je negde bilo. Naprimer, moj otac nije bio vojno lice, bio doktor agronomije, ali nije imao nikakav osjećaj prema muzici i nipošto nije voleo da mu sin bude muzikant. Nikad mi ništa nije pomogao i nema nikakve veze. Gledao sam u emisiju da pričate kako ste dobili prvi instrument, kako je otac... Prvi instrument? Da, da, harmoniku, pošto je otac se vraćao sa slave i onda ga je majka... Znate to priču? Da, da, gledao sam na... Aha. Neke emisije je bilo, ne mogu sjetiti, da li na RTS-u nešto? Može biti, da, eto baš tako. Pošto iz škole su osnovne baš veliki pritisak vršili na roditelje, insistirali su, nekoliko puta zvali telefonom i... na roditeljskim sastancima kao morate mu kupiti instrument, on je stvarno nadaren, nadprosečno, i on nije hteo tada. Da ga je majka posle jedne slave, gde je on popio malo više vina, lukavo provela pored radnje s muzičkim instrumentima, i on pod gasom je drugčiji bio i malo mekši, i nagovorila je kupio mi neku baš malecku harmoniku. I interesantno da je ta harmonika, kad sam ja sam je brzo prevazišao, to je bila, imala je sa leve strane samo 12 dugmića, 12 basova, na njoj se nije moglo puno toga svirati. I brzo sam dobio takođe od njih veću, a ta je harmonika onda dugo stajala kod mene, a zatim smo mi davali deci od naših prijatelja da oni uče i nekoliko njih je naučilo da svira harmoniku, onda je ta harmonika se pokvarila i vratili su mi nazad, stajale u vikendici puno godina i ja sam pre dve godine onda rešio, napravio plan da je žrtvujem. Napravio sam video, ima na YouTube, zove se Naked Soldiers. To je o mojoj jednoj strasti, taj windsurfing, jedrenje na dasci, gde sam u stvari napravio spot sa harmonikom, potopio ispod vode i na kraju zapalio. Majka moja nikako nije mogla da razume kako se mogao, a u stvari taj instrument više nije postojao, nije mogao da se, mislim, popravka bi bila skuplja nego što taj instrument vredi. I onda sam u stvari ja pokušao da objasnim da ću time ovekovečiti instrument, da će ostati zapisan video i da će mnogi ljudi videti tu harmoniku. Fakat, evo, već sad ima ne znam koliko hiljada pregleda, a ovako bi stajala skupljala prašinu u vikindici. Naravno što je bilo smešno, pošto sam tu scenu paljenja harmonike izveo u vikendici na oči moje majke. Baš je bilo smešno kako on nije mogla da shvati sve dok nije videla spota. Kada je videla spot, onda je shvatila. Ja sam u glavi imao neki scenario. To je sve bilo smišljeno. A eto, toliko o toj harmonici i ocu koji je kupio. Jeste sigurno jednim delom i to čini mi se najbolje objašnjava Džoni Štulić u onoj rečenici iz nešto više koje godine, je rekao, ja sam se izgradio na buntu u porodici. Pa znate šta, kad ste mladi, vi sa jedne strane kao prvo imate prepreku roditelja, a roditelji su iz jednog drugačijeg vremena i jednog sasvim drugačijeg sistema. Naravno, mi koji smo rođeni posle drugog svetskog rata i to onako dobro, 10 godina, 20 godina posle, nismo mogli da delimo tu bol i te suze kao naši roditelji. Znači, to je bio neki svet sa kojim mi stvarno nismo imali dodirnih tačaka, osim iz priča, iz filmova kojima smo bili obasuti, a bili smo obasuti do te mere da nam je stvarno bilo dosta više. U ostalom, Prljavo kazalište ima one čuvene stihove, ja sam odrastao uz ratne filmove u boji i pesme pune boli. Da, to je upravo taj stav. Dakle,
teo si jedan put da kaže, ali čekajte, mislim, postoji i nešto izvan toga i ovo što ja vidim nije više ono što vi pitate da jeste ili da bi trebalo da bude, već je nešto sasvim drugo. I mislim, to su radili manje više uspešno. No? Da, imali su i prljivo kazalište neku isto na prvom albumu. Ja sam za slobodnu mušku ljubav pesmu. Tako da, mislim, bilo je tih tema u nekim bendovima. Mislim, ja ono, ne znam neki sad generalni stav, ja mogu ti kažem moj stav, mislim, moj stav je uvek bio, mislim, ja na to uopšte nisam obraćao pažnju, kao što meni danas uopšte to ne zanima. Ne zanima me da li neko voli debele, mršave, muškarce, marcovce, indijance, ili mislim, meni je to nešto što spada u neku, ono, neku ravan nekog ličnog izbora, uopšte me to ne zanima, mislim, to je prijatna stvar, ono, svakog čoveka i što se mene tiče, mislim, ja uopšte ne vidim nikakav problem oko toga, mislim, i uopšte mi nije jasno, ono, čemu cela ta frka, mislim, šta nekog briga, šta, ono, šta se nekom drugom čoveku sviđa, tako da, mislim da je generalno ta cela generacija bila prilično liberalna i odrasla u nekoj klimi blagostanja, ono, 70-ih godina i socijalnog i finansijskog i da smo mi bili generacija koja je dosta putovala u svojim tinejdžerskim godinama po svetu i na istok i na zapad. Jednostavno, taj jugoslovenski pasoš je bio jedan od najboljih pasoša, jer si u to vreme mogao da ideš i na istok i na zapad bez nekih komplikacija, bez vize i tako dalje, a ljudi su jednostavno imali dovoljno para da bi mogli da putuju. Tako da ja znam da su svi ovi ljudi koje ja znam, ili bar većina njih, mislim, mi kao električar, ja znam, mi smo se upoznali u Engleskoj, ja sam Ljubu i Oveca upoznao jednog leta 78. godine kad smo svi bili u engleskim porodicama i učili engleski jezik, ono, mesec dana u Krojdenu, tako da, mislim da to, kad malo, ono, imaš šira shvatanja, to jest kad malo putuješ i vidiš neke različite kulture i kako, ljudi žive i razmišljaju, naročito u tom nekom tinejdžerskom periodu, kad se, u stvari, kao na neki način informiraju neki stavovi koji ti posle ostanu za ceo život, mislim da je to uticalo na sve nas i ne samo na ove ljude koji su bili u bendovima, nego i na ove druge ljude koji su odrastali 70-ih godina u Jugoslaviji. To je generacijska priča. Tako je, to je generacijska priča. Mislim da su oni uspeli da vide sveta, da imaju dosta informacija i da komuniciraju sa različitim ljudima, a obično u takvoj situaciji nema šta neka, ono, usko ograničen pogled na svet i na razne pojave u tom svetu, nego imaš malo, možda, neku širu sliku. A mislim da ne. I tada su navijači, ono, nisu podnosili pripadnike gej populacije, ani danas. Mislim, ja, u tom periodu bilo je nekih mladića koji su imali te neke sklonosti ka mladićima, ali to je bilo normalno. Mislim da se ništa nije promenilo ni danas. A zajednica je, to je sad stvar malo i mode. U jednom trenutku je to in, u drugom trenutku nije. Tako da, mislim da se tu stvari nisu znatno pomenuli. Tadašnji mladi svet bio na višem nivou svesti od današnjeg mladog sveta. Što, ako se na prvi pogleda, apsurd. Danas postoji internet, toliko informacija je dostupno mladom svetu, međutim, i u ono vreme mi nismo imali, većina nije imala priliku mnogo da putuje, mi smo imali novac, da je skupo putovati, ali opet, jugoslovenski pasoš je bio jedan od najboljih pasoša na svetu, nije nam trebala viza ni za gde, i nije postojao ekstremni nacionalizam, što je po meni jedan od najvećih problema, kako su ti političari uspeli da zavade i da zavadi pa vlada i
da ostvare svoje prljave ciljeve, da naprave te male banane republike od stare Juge, odnosno države. Tako da samim tim naš stav i prema toj gej populaciji bio kosmopolitski i širi. Ja sam se družio sa nekim ljudima koji su pripadali gej populaciji. Oni su bili divni ljudi i to je sve bilo okej. Kažem, mlad svet je bio mnogo mekši, kulturniji, što je paradoks. Sad, eto, 21. veka, a mi ovde u Srbiji živimo kao da je, vraćamo se u stvari u nazad. Zato što gej prava 80. godina praktično nisu predstavljala temu razgovora u Jugoslaviji uopšte. Znači, primjeri koje ste vi naveli su sporadični. Nažalost, o tome se uopšte nije razgovaralo u to vreme. Tako da, mislim da bilo bi isforsirano da sad pokušavamo da nađemo neki ugao iz kojeg možemo da pričamo o tome kakav je bio tretman gej populacije 80-ih, ali to zaista uopšte nije bilo tema. Prvo, ja mislim da komunistički sistem u kome smo mi živeli razne teme uopšte nije hteo da posmatra, odnosno da ih uzme u obzir i da o njima raspravlja. Ljudi su bili svesni da te stvari postoje, ali su se pravili ili okretali glavu od njih. Dakle, one nikad nisu ni došle do nivoa da se o njima otvoreno razgovara. To je između ostalog jedna od karakteristika tog sistema. Što se tiče mladih ljudi, oni su osjećali, mislim da tu postoji ta hipokrizija oko raznih pitanja i zato su te pesme i pune otvaranja takvih pitanja, pa je između ostalog jedna kao od tema o kojima se uopšte ne razgovara i homoseksualizam. Zato su i nastale te pesme koje su bile provokativne u tom smislu. Mislim da na toj provokaciji se i ostalo, jer kao ljudi su malo bili zbunjeni, čak i mladi ljudi, da je moguće progovoriti o tome i one se baš i nisu često čule i na radiju. Mislim, meni se svaka provokacija svake vrste, pošto sam istoričar umetnosti po vokaciji dopadala, tako da sam dopadalo mi se da se otvaraju sva ta pitanja, naravno, ali dakle, one nisu bile zabranjene, nego su bile prećutkivane. Mislim, sve do pre par deseta godina, kada stvari koje zatrpavaš i guraš po tepih, uporno, jedan put kažu, aman, kao da izlazimo napolje i ajde da vidimo šta stvarno život jeste. Pa gledaj, mislim, svakako da je to bila nečija namera, mislim da, jer, mislim, jednostavno heroina, ja koliko znam, ja, mislim, 70. godina sam još bio klinac, ali, mislim, iz priče sa ovim nekim starim generacijama, to je sve krenulo negde početkom 80. godina, zapravo se paralelno dešava sa novim talasom i sa celom tom situacijom. Mislim da su to neke opšte društvene okolnosti dovele do toga. Pre svega, u stvari, mislim, taj trenutak Titove smrti, mislim, to je onako definitivno uticalo na sve ono što se dešavalo u Jugoslaviji. Do tog trenutka, mislim, Tito je bio ta neka ličnost koja, dok je on bio živ, mislim, stvari su bile na taj neki stari način. Onda odjednom su popustile mnoge stege, pa verovatno jedna od tih stega koja je popustila je bila i ta neka verovatno
pretpostavljam policijska ono kontrola nad drogama i nad time šta ulazi u zemlju. Mislim, to se svako na proizvodi nije proizvodilo u Jugoslaviji, nego je dolazilo iz inostranstva. Ono, pre svega, ja mislim, iz Turske i sa istoka. Ovaj, tako da, ne mislim da je to sad, ne znam, kao državna bezbednost, ono, kao počela da ubacuje heroin u Jugoslaviju da bi uništila novi talas. Mislim, to je onako, mislim, malo naivna priča, mislim. Ali ovaj, svakako da se to nekako kao poklopilo vremenski ono sa stupanjem te neke nove generacije muzičara na scenu, da je paralelno sa tim išlo u stvari i to da su se pojavile u stvari te neke teške droge kojih ono ranije nije bilo u Jugoslaviji. Ili ih je jako retko bilo ako bi neki pojedinac možda to nešto doneo. Ovo je očigledno počeo 80-ih godina polako da se pokreće neki biznis pre svega, trgovina drogom je pre svega biznis i onda je to ono eksplodiralo 90-ih godina, mislim, ono, 80-ih to još bilo je, ali nije to bilo ništa ono, u odnosu na ono što je krenulo se dešava 91. godine, mislim, kad je očigledno rat i sve ono što se dešavalo delom bilo finansirano od trgovine droge i ovaj, znamo i za to da su onih 100 kilograma heroina u trezoru državne banke koji su pronađeni, ovaj, da to sve očigledno po, ono, i veza ovih nekih kriminalnih organizacija koje su bile ono deo, mislim, državnog sistema 90-ih godina i narkodilera, tako da ovaj, to je onda postao verovatno već neki ono državni biznis, ono, pre svega u Srbiji, a mislim u stvari i ovim okolnim državama, mislim, nemam tako dobar uvid u tu situaciju, ali to je u stvari tek eksplodiralo 90-ih godina. Pa ja moram da pričam ono isključivo iz svog iskustva, znači ja sam isto bio pripadnik ovog grada i isto sam išao na žurke i po raznim klubovima, nikada mi niko nije udelio niti me ponudio sa takvim stvarima. Znači, mislim, to je jednostavno, možda više malo onako priča koja je zgodna. Urbana legenda, tako. Pa, recimo. Odmah mogu da kažem da ta ideja da su muzičari bili najperspektivniji deo društva, ne slažem se. Takođe su bili perspektivni i dobri studenti, po meni, i perspektivniji. U ono vreme se nekako više cenio fakultet, to je bio stabilan posao i sami muzičari, šta oni su bili. Mi u ono vreme nismo shvatali da ćemo jednog dana doći u situaciju, evo sada pričamo kao nečemu bitno. Jednostavno smo to većinom radili iz ljubavi i čak u ono vreme nismo puno mislili na novac, niti smo uopšte išta i znali o tim, kad snimamo ploču, ta se ploča odjednom proda u nekom zlatnom, platinastom tiražu, niti smo umeli da se borimo za svoje prava, niti nam je to bilo toliko bitno. Jednostavno, tada novac ima drugo značenje u našim životima. Nije bio toliko presudan. A što se tiče heroina, isto mislim da ta teza da je sad namerno neko nekom davao za džabe, isto uopšteno, od slučaja do slučaja. Heroina je bilo i tada, ima ga i sada, i ne samo heroina, svih vrsta droge, te sintetičke i ostalih droga. Fakat je puno ljudi platilo danak iz moje generacije. U početku kad je heroin došao u društvo muzičara, mladi ljudi nisu shvatali koliko je to opasno. I naravno u ono vreme nije se shvatalo da je to protivzakonito. Jednostavno to je bio jedan trend, kao što je uzeti heroin ili popiti 2-3 piva, malo tamo je bilo isto. Posle smo snosili konsekvence svi, ja koji sam izgubio puno prijatelja iz detinjstva, to je
moj veliki hendikep. U Srbiji i dalje ima puno droge i ne vidim neku veliku razliku između tada i sada. Heroin jeste na velikom ratu ušao u Jugoslaviju 80. godina, ali ne mislim da je to bilo sprovođenje nekakvog posebnog plana koji je zamislio neku vrhu države ili ne znam ja već ko. Mada se to kao priča čuje s vremena na vreme, ali mislim da ta priča jednostavno ne stoji. Međutim, heroin je istovremeno bio tabu tema, odnosno narkotici uopšte su bili tabu tema, znači o tome niko nije govorio, bar kada je reč o rock'n'rollu, ne samo 80-ih, nego i kasnije. O tome počelo se govori relativno nedavno, možda poslednjih 10 godina. Ali to jeste bilo prisutno od 80-ih pogotovo i naravno po prirodi stvari imalo veliko uticaja i na te ljude i na njihovu muziku. E sad, ono što jeste činjenica, za razliku od, ajde da tako kažemo, jel, još uvek se to naziva lakim drogama, ne znam, marihuana i hašiš, koji su bili karakteristični za 60. i dobre godine 70. godina, negde pred sam kraj, odnosno života, odnosno početkom 80. odmah po smrti velikog vođe, heroin je, zaista, to je činjenica, je na velika vrata ušao, pa možda i u ovu zemlju, ali u ovaj grad svakako jeste. I mnogi tvrde da je do te mere to bilo plasirano, da je heroin bio jeftiniji od marihuane i hašiša. Kada se to dovede na tu ravan, onda stvarno možemo da razmišljamo o jednoj ozbiljnoj zaveri koja je bila plasirana da bi se na jedan način pacifikovao, odnosno da bi se anestezirao, bolje reći, čitav taj, ne samo novi talas, nego čitava ta generacija mladih ljudi. Ono što je činjenica i što je bolno jeste da su mnogi platili glavom, mislim, taj, nazovimo ga, zaverom ili eksperimentom, kako god gledali, ali zaista je, posledice su tragične. Prvo ti kažem, ja mislim da religija uopšte nije imala nikakav uticaj, mislim, ono, na delovanje tih novotalasnih benda 80. godina. Koliko ja znam, Idole, a naročito Vladu Divljana, motiv iza albuma Odbrana i Poslednji dani je zapravo bio, to je bilo još jedno od tabu tema. Mislim, mi smo voleli da čačkamo tabu teme, mislim, tako da je to, nisu oni bili neki, ono sad, ne znam, ono, crkveni ili religiozni fanatici koji, mislim, ni pre ni posle toga. Tako da je to jednostavno je bilo zabranjeno i njima je to, pretpostavljam, bilo interesantno. Što ovo, što mi ne bi sad pevali o ovome, ili ne znam, ili o gej pravima, kao u pesmi Retko te viđam sa devojkama, ili o bilo čemu. Nije bilo, ovaj, govora o tome da su, ne znam, sad Idoli postali neki, ono, kao veliki, ne znam, religiozni fanatici ili tako nešto, tako da ja ne znam, ono, ni jedan slučaj da iz te cele novotalasne generacije, naročito 80-ih godina, ovaj, da je neko, ono, vodio mnogo računa o religiji ili da je, mislim, možda neko i jeste, ali svakako to nije javno izražavao ili kroz pesme i album. Bilo je drugačije. Nije bilo moderno ići u crkvu, ali ja se sećam u tom periodu, pošto smo uglavnom imali koncerte negde oko Božića u Hrvatskoj, sve crkve u Zagrebu su bile pune, ono, mladih i starih ljudi, svi su onako vrlo držali do toga, dok je u Beogradu uglavnom se išlo, posle odlaska u akademiju, cela ekipa je išla u Sabornu crkvu, i više to bilo nešto onako u formi zezanja, nego nije imalo tu neku ozbiljnu formu. Vremenom su se stvari promijenile, normalno, i to je okej, ali
odnos mladih prema crkvi je bio ipak znatno drugačiji nego danas. Opet, mogu da kažem samo za sebe da nismo znali uopšte šta je to. Nismo imali nikakve veze. Bili smo Titovi pioniri. Evo ja sad mogu da... Skoro sam negde video svoju pionirsku knjižicu koju svaki pionir dobio u prvom razredu osnovne škole, vezivalo mi se crvena marama i divna je ta zakletva stvari koja glasi, znači svaki koji je punio 7 godina, mali čovek je polagao je zakletvu koja je glasila zaklinjem se da ću poštovati starije, što je jako bitno, današnji mladi ne poštuju starije, to je jako ružno. Da ću voleti oca i majku, da ću biti dobar drug, zaklinje se, i da ću marljivo učiti i raditi. E, sve to nema više u Srbiji, nažalost. I u tom kontekstu, dakle, pionir nije znao šta je religija. Verovatno postoje porodice gde se to poštovalo, ali eto, ja i moje okruženje, mi nismo znali. Nisu postale slave ništa u mom životu. Pa mislim, jedini novotalasni bend koji se ozbiljno i očito bavio religijom su bili Idoli. I Odvrna i poslednje dani su između ostalog i zbog toga zanimljiv album. Odvrna i poslednje dani su zvanično najbolji jugoslovenski rock album. Kad kažem zvanično, to znači da je taj album pobedio u svim ili skoro svim glasanjima za najbolju ploču rock ploču snimljenu u Jugoslaviji. I on zaista jeste bio mnogo više od običnog rock albuma. Interesantno je taj album nije objavio PGP, što je bila najprirodnija stvar na svetu. Objavio ga je zagrebački Jugoton, znači sa sve ćirilicom i pravoslavljen. Ovaj album je objavljen pod zagrebačkom etiketom, a ne pod beogradskom. Ali to je svakako album koji je ostavio, eto, po mnogim mišljenjima i najdublji trag u istoriji jugoslovenskog rock'n'rolla, a u svakom slučaju jedan od najdubljih. Koliko ja znam i koliko sam se ja družio sa njima, a nisam nikada, zbog toga što sam i bio novinar i bio i urednik ovamo u SKC, više sam se ponašao negde kao stari brat, a ne kao deo tog njihovog društva i sistema, te nismo baš toliko duboko, nismo se družili na taj način da bismo zadirali sad u ta pitanja. Ipak su se naši razgovori ticali to kao koju si ploču slušao, koju si nabavio, koju si film pogledao, koju knjigu čitaš i na taj način. Tako da, po pitanju crkve se nismo, barem se ja nikad nisam u razgovorima doticao. Ono što je jasno sada, ako se ponovo stavi ta pomenuta ploča je od Odvrna i poslednjih dana i Idola, je da se tu zapravo radi o panslovenskom, mislim, a ne sad bukvalno o religiji. Mislim, na svoj način oni su provocirali to pitanje i tu temu, ali nije na umetniku da ga zaokruži do te mere da bi to ličilo na neki jasan, precizan odnos, stav prema tome. Dakle, oni su to smestili u taj kontekst i to na jedan izvanredan način. Ljudi su bili poprilično iznenađeni i uznemireni tom činjenicom. Mislim da se tu nalaze i religijski motivi i da se tu pominju ove teme, pa čak pogotovo su mnogi danas pominju taj njihov nastup u Domu omladine koji je bio sa tamjanom, sa upaljenim svećama, kao nešto od najgoreg što su videli u životu. Ja sam bio u vojsci u tom trenutku i ne znam, nisam prisustvovao tom
tom nastupu, ali sa druge strane sam čuo da je to bilo nešto od izvanrednog, nešto neponovljivo što se desilo u Beogradu, tako da bih više voleo da, da je to istina zapravo. Pa slušaj, ja mislim da to je neki normalan sled događaja, ono, mislim, prvo kreneš ko neki mali bend za neki određeni krug ljudi, onda to počne pa lako da se širi, ali to se sve dešavalo 80. godina, onda 90. godina je po meni počelo aktivno ono neko suzbijanje takve vrste kulture, umetnosti, takve vrste bendova i tako dalje. Tako da zapravo 90-ih godina po meni nije bilo, ni jedan bend nije bio rock and roll mainstream u Srbiji, mislim. Rock and roll nije bio mainstream, mainstream je bio turbo folk, da. Tako da mislim sve je to bila manje više alternativa i mislim da je još uvek tako, mislim. Mi smo i danas posle 35 godina, ja ne mislim da smo mi mainstream bend u Srbiji, mislim da je to neka ono zemlja sa kraja 80-ih, verovatno bi bili, ali pošto nije u ovoj trenutnoj situaciji, ja i dalje mislim da smo mi alternativni bend onome što je glavna struja u nekoj popularnoj i uopšte u kulturi, tako da ovaj, jedini mainstream su zapravo ti neki ono, novo komponovani izvođači, ja mislim to je u stvari vrlo čudan termin, mislim, ne može se reći ni da je to narodna muzika, pošto to nije narodna muzika, ali svi znamo... Hibridna muzika. Da, na što mislimo, tako je, to je neka vrsta nekog hibrida, neke, ono, tursko, grčko, ne znam, dance muzike, mislim, ne, ono, teško je to ovaj, sve definisati, ali to je kao mainstream u Srbiji od raspada Jugoslavije pa do dana današnjeg, to je ono, dominantna vrsta muzike i vidjet ćemo dok li će to tako biti. Mislim da novim talasom i muzikom u tom vreme su se bavili neki ljudi koji su... Bila je fora baviti se muzikom u tom periodu. Bila je fora biti pripadnik čitavog tog pravca. Mislim da su to sad neki pojedinačni alternativni udari, usamljeni, naravno da postoje, ali ne postoji jedinstvo. Smo bili ekipa, svi smo se znali, i zbog toga nam je bilo lakše. Kad bi se sve te neke alternativne male skupine skupile, onda bi se napravio jedan ozbiljan talas koji bi bio recimo novi talas. Ali mislim da se to bar u ovom gradu neće desiti skoro. Dok god ima mladih ljudi, bit će alternative. Siguran sam da koliko ja pratim alternativu, a moram reći da ne pratim puno, jer sam izašao iz pravca električne muzike. Znači, lično me ne zanima puno ni pošto elektro, znači muzika koju svira mašina, a takođe i muziku koju proizvode električni instrumenti, oni u kojima treba struja. Trenutno me više zanima akustična muzika, ali tu i tamo sam u situaciji da vidim da ima puno mladih koji sviraju zanimljivu muziku i ja im želim, kao što bi rekli Japanci, gambate kudosai, da nastave i da rade što više. Da bi postojala alternativa, pre svega mora da postoji mainstream. Alternativa mora da bude alternativa nečemu. Ja nisam siguran da danas postoji mainstream, ne znam šta je danas mainstream. To nije pop muzika, ona nema kod nas veliki značaj. To nije, niti postoji prava pop muzika. To nije ni folk muzika, jer i ona je skrajnuta. To nije više ni turbo folk, jer i njegova snaga je znatno oslabila od 90-ih na ovamo. Tako da ne znam čemu bi mogla da bude alternativa, kad bi neko sebe želeo da definiše kao alternativnu, kad bi neki bend želeo sebe da definiše kao alternativu, bi pre svega morao da vidi čemu je on alternativa. 80-ih je sve to imalo mnogo više smisla, pošto je ta u okviru rock muzike, znači ne, tretirala
jedna grana, da kažem, te muzike se tretirala kao mainstream, znači ono što se najviše pušta na radio, ono što se najviše sluša, ono što je najpopularnije, pa je to jednoj struji ova druga bila alternativa. Danas mislim da ta podela jednostavno više nije moguća. I u Beogradu, i u mnogim drugim gradovima, čak možda i više nego u Beogradu, postoje odlični bendovi. Ono što danas ne postoji, to je scena. Scena je mnogo više od bendova. Scena podrazumeva logistiku, scena podrazumeva specijalizovane medije, ozbiljne menadžere kojih ima, ali su izuzeci, a ne pravilo, ozbiljne promotere, ozbiljne izdavače i tako dalje. I to sve postoji u Srbiji, ali su to sve izuzeci. Znači, sve izuzeci. Rock'n'roll je izgubio moć i uticaj koji je imao 60-ih, 70-ih pa i 80-ih godina. Gorka uteha za nas sastoji se u tome što se to nije dogodilo samo ovde, to se dogodilo i u svetu. Kada je izgubio svoju publiku, a izgubio je publiku jer se promenio duh vremena, rock je izgubio svoj uticaj i svoju moć, a rock muzičari postali su generali iza kojih više nema vojske. Iza njih, nažalost, više niko ne ide. Pa kao što sam na početku rekao, svaka mlada generacija želi da iskaže svoj stav prema životu i to radi na načine na koje mogu i koji su im dopušteni. Ono što smo mi radili je bilo zapravo na jedan način otvaranje vrata da je to moguće uraditi kroz muziku. I mislim da ta vrata nikad nisu zatvorena, ona su ostala otvorena do dana današnjeg. E sad, da li možemo to da komentarišemo na taj način da su sada širom otvorena, to je sad drugo pitanje, ili još ima prostora za to. Međutim, za razliku od onog vremena, ako ga poredimo sa današnjim, medijska situacija je sasvim drugačija i znači da ti ventili kroz koje je moguće te svoje stavove izražavati su danas daleko širi. Možda su onda bili uticajniji u tom smislu što svako pojavljivanje u medijima je imalo odjeka, naprosto je bilo važno i bilo je primećeno i zabeleženo. Danas vi možete raditi razne zanimljive stvari, da to stavljate na internet ili na mnogobrojne radio stanice ili na mnogobrojne televizije, ali to sad, bojim se, nema tog odjeka i tog efekta kao nekad. Dakle, mlade generacije danas bi morale da nađu nekakav opet sistem povezivanja koji bi to što oni rade učinio uticajnim i značajnim. Ja retko gledam televiziju, tako da ne znam za to, da su sad kao deca, ali ne čudi me uopšte i da je to istina, verovatno i jeste. Što se tiče vladinog i mog odnosa prema tome, to je kao i sve najbolje stvari, u stvari došlo je spontano do toga. Nismo mi imali nikakvu nameru uopšte da se bavimo dečijom muzikom. Mi smo jednog dana iz totalnog zezanja snimili, ja sam već neko vreme imao ideju da snimim, kao pošto mi se sviđala pesma Ivin vozi, kao onda smo kod Vlade snimili neki demo kao neku, ajde da kažemo, punk verziju pesme Ivin vozi, onda smo snimili možda još jednu ili dve demo pesme. U to vreme Vlada je radio, sarađivao sa pozorištom Boško Buha, radio neku himnu pozorišta Boško Buha i pošto se viđao sa Ljubom Ršumovićem, koji je tad bio upravnik, on mu je pustio te tri pesme. Onda je Ljuba, kome se to jako dopalo, predložio da on napiše scenariju za pozorišnu predstavu, a da mi kao snimimo ceo album koji bi u stvari bila muzika u toj pozorišnoj predstavi, i bi tako i bilo. Mislim, pozorište je u stvari platilo snimanje tog albuma. To je bio taj prvi album, onda je došao ovaj drugi Rock'n'Roll Bukvar, koji je isto onda
posle uspeha ovog celog, pošto je to bilo ono izuzetno uspešno u to vreme i mi smo odigrali za jedno dva meseca možda preko 100 predstava u pozorištu Boško Buha tamo negde, ja mislim krajem 89. ili tako nešto, pred novu 90. godinu, ili je možda to bilo 90. ne sećam se više. Uglavnom, onda je Ljuba radio TV seriju Fazoni i Fore za decu i tu je onda ono, za svako slovo azbuke napravio neku malu kao džingl pesmicu i onda smo mi to trebali isto da spakujemo muziku i tako su u stvari nastala ta dva albuma i ovaj, oni su ono, dosta dobro prošli i dan danas u stvari ono, dobro prolaze, tako da je, ono, eto, to je manje više neka pozadina te priče o muzici za decu, a onda i ja sam lično, a i Vlada koliko znam, imali smo taj motiv da u stvari na neki način deci u najranijem detinjstvu u stvari predočimo i tu vrstu muzike u nekoj zemlji gde je ovaj, dominantna kultura ova neka druga muzika, tako da deca jednostavno imaju informaciju da ono postoji to i da eventualno zavole u detinjstvu ono i to, pa onda kasnije, što se u stvari i desilo, mislim, pošto se meni posle godinama, a i dan danas se ponekad dešava da neko dođe na koncert električnog orgazma i da mi kaže da je odrastao na, u stvari, rock and rollu za decu, pa da je posle prešao na električni orgazam i do... Evo, meni se desilo. Eto, pa. Ja, nažalost, to uopšte ne gledam. Znači, jednostavno, nisam trendy, ne znam ništa o tome, meni se to samo gadi, ništa više. Pa šta da kažem? Činjenica je da od trenutka kada je presečen krug, ciklus, ciklični krug koji je nekad bio ovaj, podrazumevao bavljenje muzikom, a to znači snimanje nove muzike u toku, na primjer, jedne kalendarske godine, snimanje muzike, promocija te muzike i odlaženje na turneju. A zatim ponovo probe za snimanje sledeće godine, za snimanje nove muzike, promocija i tako iz godinu u godinu. Tada se mogao ostvariti prihod od prodaje činosača zvuka, ploča i kaseta, što je davalo motiv da se kasnije taj novac uloži u snimanje nove muzike. A takođe da se ostvari neki novac, da može da se živi. Kad je to isečeno i kad je prestali da se prodaju nosači zvuka, promenio se i odnos. Mnogi autori, kvalitetni autori, su faktički nestali. Ok, super je deljenje to preko interneta, besplatna muzika, ali to ubilo mnoge stvaraoce. I motiv je poremećen zašto bi neko nešto radio ceo život za džabaka, kada sve drugo mora da se plati, svači drugi rad mora da se plati. I danas nema puno nove muzike, danas je sve reciklaža, tako da i tam deca koja na tim takmičenjima, oni uglavnom znači, bave se pevanjem tih kavera, gde znači, u jednom trenutku, na primjer u našoj zemlji imate 1000 restorana i onda postoji ta muzička takmičenja i još druga i različita mesta gde se peva jedna ista muzika, jedna ista pesma, neko koja je trenutno popularna. Takođe, dolaskom kompjutera, mnogi su dobili priliku da mogu da stvaraju muziku, a obzirom da je tu uvek bilo znači, novca, žena, moći, jedne vrste moći, onda su mnogi poželjeli da budu moćni, a niti imaju muzičko obrazovanje, niti im je Bog dao, nadario ih. I tako je odjednom počelo mnogo smeća muzičkog da se stvara. Toliko da je to sad smeće zatrpalo sve ono drugo što vredi.
ima ga, ali je zatrpano tonama i tonama tog muzičkog smeća. I nažalost, sa tim su mediji počeli da uzimaju sad delove tog smeća i da prezentuju narodu kroz medije, da to postaje mainstream, da to postaje glavno. Današnji čovek nema toliko vremena da se bavi istraživanjem, traženjem dobre muzike, on pusti radio i televizor i prihvata to što mu se servira, tako se stvorio taj krug. I da se vratim na pitanje, ne mislim da utiče na kreativnost, da utiče ta takmičenja. Ne mora da znači, neko ko je kreativan, možda će kroz to takmičenje dobiti priliku da iskaže kreativnost. Ja lično ne gledam to, mene često pitaju, oni misle ako sam ja muzičar sad toliko već dugo godina i decenija da ja sad sve znam o muzici. A ja znam o muzici savremenoj, odnosno te pesme nove, za mene faktički ne postoje. Ja to uopšte ne slušam i imam sreću da sam svoj život napravio tako da to što je loše sam izbacio i to ne može da me degradira, ne može da utiče na mene. Sve što je loše sam izbacio, uključujući dnevnu politiku, turbo muziku, bilo kog pravca. I uspevam da živim u nekom svom svetu i da pokušam da ga napravim da ima neki smisao, da ima neku vrednost. Ja mislim da reality programi na televiziji, osim što su sami po sebi skandalozni, znači ne uništavaju samo kreativnost mladih, oni uništavaju kompletan jedan civilizacijski kod koji je građen decenijama. I posledice tog masakra nad kulturom ćemo mi tek da vidimo. Kao što tek sada u punoj i pravoj meri shvatamo šta nam se dogodilo 90. godina i trpimo posledice svega onog što se 90. dogodilo, tako ćemo tek za 10 ili 15 godina videti kako zlo je naneto, kako zlo se nanosi ovih godina između ostalog kroz reality programe na televizijama i kroz kompletnu tabloidizaciju života. Taj proces možda teži i tužniji nego bilo koji mu je prethodio, predstavlja potpuni sunovrat i slom svih civilizacijskih vrednosti i svega onoga što bi u bilo kom, pa ako hoćete u kliničkom smislu, trebalo da bude normalno. Ma da, svakako, ja sam apsolutno protiv toga i dok sam pisao neku kolumnu u Politici, pa sam imao jedan tekst u odnosu na taj, jedan od prvih, ja ne znam kako se zvao, Braća Karić na televiziji, Karić televiziji je bio, da li se zvao Imam talenat ili već tako nešto. Mislim da je prilično pogubno da te mlade ljude koji svakako neki od njih zaista imaju potencijal i zaista jesu talentovani, iskorištavati na taj način da ih oblačite u neko tuđe ruho i da im dajete nekakve tuđe pesme koje oni treba da interpretiraju, pa sad mi merimo da li je ovaj bliže Bono od ovoga, da li je ova bliže Beyoncé od one. Mislim da to nije dobar način i da mi na taj način pravimo kreature od tih mladih ljudi, a ne kreativne ličnosti. Dakle, moj stav je potpuno sam protiv toga. Treba pronaći mlade, zanimljive, talentovane ljude koji pišu svoje pesme i birati u tom smislu one koji mogu, ne da se takmiče, ali da se predstavljaju u tim medijima. Pa
Pa gledaj, mislim, to je pre svega političko pitanje. Mislim, imena ulica menjaju političke partije koje su trenutno na vlasti. Tu, mislim, nema neke naročite mudrosti i tako je uvek bilo i vjerojatno će još dugo tako biti. Kakve su nam političke partije, takva i su i imena ulica, mislim, koje se, koje, ta nova imena nekih ulica. Ja svakako mislim da je kao normalno da neki ljudi koji su dali neki doprinos kulturi zemlje kojoj pripadaju, u kojoj su živeli, rođeni i radili, da oni posle svoje smrti, kao što to obično bilo u svim zemljama, ako su značajni umetnici, ono, dobiju možda i takvu vrstu priznanja kao što je da se neka ulica zove po njima. Mislim, svakako mislim da je Milan Mladenović to zaslužio, mislim i da su mnogi ljudi drugi iz muzičke, iz da ne kažem industrije, ali iz rock'n'rolla beogradskog, da su još mnogi ljudi zaslužili da dobiju i ne znam, Vrdi, Šarla i Čavke i Margita i ne znam, Milan Delčić i mislim, ono, sad ću nekog sigurno zaboravim u ovom nabranju, tako da, mislim... Kažem da nije glumci, Sonja Savić. Sonja Savić, tako je, da, pričam sad samo kao o muzičarima, ali svakako da ima dosta značajnih umetnika koji, nažalost, nisu više živi i da su oni dali ono veliki doprinos onome što se zove kultura zemlje Srbije i da će verovatno to neko ono u nekoj budućnosti ono prepoznati kad dođu neki ljudi koji imaju malo više sluha za umetnost nego sadašnja vlast, tako da mislim da je to verovatno na neki način pitanje vremena kada će se to desiti. U tom smislu? Apsolutno. Ja sam jako za to. Ja zagovaram da svi ti neki važni ljudi koji pripadaju ovom gradu, koji su ostavili trag za sva vremena i za sve generacije, u prvom slučaju prošlo je 30 i nešto godina od pesama koje su se tad radile, te pesme su ostale i danas su jako bitne i danas se neko uči na tim pesmama i danas te pesme pomeraju granice, vaspitavaju klince. Jednostavno ti ljudi zaslužuju da ih ovaj grad ne zaboravi. Obzirom da sam, eto, konkretno, da mi je Milan Mladenović bio najbolji drug dugom tom periodu i pre nego što je umrao, ja znam lično da bi on kljucno na tu ideju kao da se po njemu zove neki trg, ulica i tako dalje. Da smo tada pričali o tome, da sam ga pitao, Miki, šta misliš sad ti capniš i posle toga neka ulica dobije tvoje ime, šta misliš? On bi me gledao kao, daj, nemoj da me zeziš, šta je to, kakva ulica, kakvi bakrači, ne treba meni to ništa. Znači, šta mogu da kažem? Lično mislim da je to u redu. Svakako postoje ljudi u muzici koji su ostavili veliki pečat u životima drugih ljudi. I kao što u svakoj drugoj vrsti delatnosti životne postoje ljudi koji su ostavili pečat, da li je to politika, nauka, umetnost i samim tim su zaslužili da se po njima zove neka ulica, trg, tako mislim da i muzičari su zaslužili i da je to legitimno. Naravno, problem je u ovom društvu gde je poremećen sistem vrednosti, što možda da taj način, to sito kroz koje treba da prođu ljudi, da prođu likovi, njihova dela, treba biti vrlo sitno, gusto. Ne može bilo ko, naravno, i naročito i te komisije, tako danas je sve to ovde kod nas često ispolitizovano. Ali eto, to je naša sudbina, da nam je život određen politikom. U svakom slučaju,
nek nastave da te komisije rade svoj posao, kakve takve i neka se daju imena ulica po imenima neke koje su zaslužne svakako. Milan Mladenović je jedva dobio svoj plat u Beogradu i jedva je dobio ulicu u Zemunu, da še tako? Da, u Zemunu poču. I to posle mnogo galame u javnosti. Znači, bez te galame on ne bi imao ništa. Plašim se zato da neka nova inicijativa ne bi donala neki veliki, veliki rezultat, jer kažem, jedva i ovo ugurano, a da smo mi normalna zemlja i da je ovo normalan grad, ne bi bila potrebna nikakva velika inicijativa da Milan Mladenović dobije jednu pristojnu ulicu u centru grada, kao što bi takođe Beograd odavno imao, recimo, ulicu Zorana Biščevića ili nekih drugih ljudi koji su ovdašnju kulturu, ne samo muziku, u civilizacijskom i svakom drugom smislu odavno zadužili i koji su samim tim odavno zaslužili da im se odužimo između ostalog na taj način. Onog trenutka kada se Beograd vrati sebi, ako mogu tako da kažem, i onog trenutka kada na vlasti budu neki ljudi koji razumeju šta je Milan Mladenović ostavio nama, svima nama, tada će prestati razlozi za bilo kakve velike inicijative, za veliku galamu u javnosti i prestaće potreba za nekim velikim naporima da se Beograd tim ljudima oduži kako treba. Tada će to postati prirodno i normalna stvar. Plašim se jedino da ćemo se načekati do tog trenutka. Pre svega treba promovisati humanost i humanizam u tom smislu, za razliku od raznih ljudi koji su po našim mnogobrojnim ratovima kroz koje smo prolazili u našoj istoriji, da treba staviti tačku više na to, jer mislim da su razni ljudi zaista dobili imena ulica u kojima gotovo da niko ne zna ko su, šta su, a imamo ipak neku plejadu i neku lepezu ljudi koji jesu zadužili ovu zemlju i ovaj narod, ali na taj način da su ga zabavili, ulepšali, rekli nešto pametno, uradili nešto novo i drugačije i da zaslužuju na kraju krajeva da se nađu i u tom. Ja mislim da ne treba ni u tom smislu preterivati i prebrzo raditi. Mislim da treba da postoji neka makar mala istorijska distanca, da se stvari slegnu i da se posle izvesno godina, neka to bude 10-20 godina od onog trenutka kada su nas napustili ti ljudi, da kažemo da, kao stvarno su, i da to bude stvar konsenzusa, da niko nema protiv tako nečega, već da pozdravi i da kaže da, taj čovjek zaista zaslužuje. Novi talas je po meni zaista u toj staroj Jugoslaviji bilo to neko ono zlatno vreme umetnosti uopšte, mislim, i filmova koji su se snimali tada i ne znam, ne samo u okviru rock'n'rolla, ali ajde, pošto sam ja iz rock'n'rolla i iz popularne muzike, da pričamo o tome. Mislim da je to bila jedna zaista inspirativna generacija, zato se i zove talas, zato što su u jednom kratkom vremenskom razdoblju u stvari se pojavio relativno veliki broj kvalitetnih i dobrih autora i bendova, i onda su oni u stvari izvršili uticaj na mnoge generacije koje su dolazile posle njih. I mislim da se to još uvek dešava, mislim, i ono, kao to je sad ko neka, ne znam, ono, školska lektira, mislim, u nekom smislu za neke nove generacije, mislim, koje dolaze. Tako da svakako da je to i vršilo veliki uticaj i mislim da i još uvek vrši uticaj, naravno, na ljude koje to uopšte zanima. Ne vrši sad uticaj na nekog ko uopšte nije zainteresovan za tu vrstu umetnosti ili za tu vrstu izražavanja, ali onoga ko
koje ovaj, na primjer u tim nekim godinama tinejdžerskim ili nešto, a zanima ga muzika, svakako da je to neko nezaobilazno štivo. Pa ja mislim da sve pomaže novoj generaciji, a nove generacije su bolje od starije generacije, nove generacije su drugačije, naprednije i mislim da će sigurno i to neko naše iskustvo da im pomogne da stvari pomere još više. To mi se pitanje baš dopada najviše do sada u celom intervju. Ja bih voleo da tako bude. Onda bi meni bilo lakše da privedem svoj život kraju, da pomislim da sam eto uspeo nekad nešto dobro da uradim. Ako treba, ja ću da dođem da poguram, da krene na bolje. Eto, imao sam prilike da moj ceo život je jedno putovanje, da upoznam različite kulture, nacije i da budem srećan, da sam napravljen tako da me različitosti privlače, a ne odbijaju. Samo pitanje je napravljeno, ovo ko sada po kome pričamo, dakle, napravljeno, ideja je napravljena tako da ja lično nikad ne bih mogao ni da zamislim. Meni lično daje nadu da će možda postojati neko, možda vi mladi gospodine, koji ćete eto inspirisan tim lepim vremenom uspeti da promenite neke stvari koje su loše i da bar delimično u nekom segmentu poterate stvari na bolje. Ja kažem, ja ću doći odmah iza da poguram koliko budem ja mogao. To je svakako cilj ovoga što sada radimo sa ovim projektom. To je sigurno. Eto, došao sam ovde na rolerima. Izvinjam se auditorijumu za moje sportsko oblačenje. Ova majica je malo stara. A ovaj, eto, našli smo se ovde na Adi Ciganliji. Ja moram eto da se bavim sportom da bi bez obzira na godine bio tu da malo pripomognem ako me zovete da gurnemo negde nešto na bolje. Može, naravno. Uvek dobrodošli. Ja mislim da će Novi Talas biti večita inspiracija generacijama koje dolaze i da će mnogi iz tih generacija potražiti svoj identitet u muzici Novog Talasa 80. godina u Jugoslaviji. Koliko će oni biti u mogućnosti da promovišu to što rade i dokoliko ljudi će moći da stignu sa tom vrstom identiteta i tom vrstom inspiracije, to je veliko pitanje, pošto se potpuno promenio duh vremena, pošto je praktično nestala scena i pošto je rock muzika gurnuta daleko i duboku marginu, ovaj, nisam siguran da, znači, bez jedne radikalne promene u društvenom ambijentu, bez jedne radikalne promene u tom duhu vremena, nisam siguran da će to imati bilo kakav efekt. A plašim se da se ni duh vremena više neće, ne da se neće vratiti, mislim da više nikad neće biti kakav je bio 80-ih. Naravno da neće, mislim, na kraju krajeva ni ta država više ne postoji. Ali da srž tog duha ponovo negde dođe, da kažem, u sklad sa civilizacijskim vrednostima ili onome što bi trebalo da predstavlja civilizacijske vrednosti, to ne znam da li će se više ikada dogoditi. Ako se nekada dogodi, onda će i bendovi koji u tom trenutku budu svirali i koji će svoju inspiraciju potražiti u Novom Talasu nekako ispirati na površinu i doći u centar pažnje. Nažalost, kažem još jedan put, mada ni u čemu ne treba preterivati, pa čak i u pesimizmu, ali plaši se da je sve ovo čemu pričamo malo verovatno. Kad bi to bilo moguće, znaš, onda bi verovatno živjeli u svetu koji je drugačiji od ovog u kome živimo, kada bi se ljudi vraćali na staro kroz istoriju, jer kroz istoriju kako imamo loših stvari, tako imamo i dobrih. Nažalost, tragedija je jača od
od svega i mi bolje pamtimo sve te tragične, tragične dešavanja, a i i uopšte, mislim, recimo, ratna tematika je uvek dobro došla svakom sistemu da, da ga eksploatiše do, do krajnjih granica, ne bili dokazao da je sistem u kome živimo bolji, ako ne najbolji, ali bolji od onoga što je bilo. U tom smislu, kako bi se reklo, da, bilo bi dobro kada bi postojale sad postojao neka literatura koja bi bila ozbiljna i koja bi neki almanasi ili ne znam, hronike svega toga u kome bi bile ispričane te zaista životne priče u kojima bi se ispričalo kako se tada živelo, zašto je to tako bilo i da se iz toga izvuku pouke. Da, mislim, u tom smislu Novi Talas je iznedrio ono što mi i da, o čemu mi i dan danas svedočimo, jer neki autori su i dan danas živi i ne, ne misle da prestanu, hvala Bogu, i ne treba. A s druge strane, tu su se i dešavale razne, da, zaista ružne i tragične stvari i o tome treba, treba isto razgovarati da se greške u tom smislu ne bi ponavljali. Ali da, kao i i 60. kao i 70. godine u rock'n'rollu i ta dešavanja s kraja 70. i do sredine 80. godina su veoma bitna u ovoj sredini i mogu da posluže zaista kao, kao inspiracija u najmanju ruku. Pa znaš šta, mislim, vremena se stalno menjaju, mislim, ono, zgrade, neke zgrade su veoma slične ili gotovo iste kao i pre 35 godine ili pre 20 godina i tako nešto, ali mislim, normalno je da, da ovaj, dolazi do stalnih promjena, mislim, ni Beograd za 20 godina neće ličiti na ovaj sada, tako da to je nešto normalno i mislim da je, da je promjena ovaj najnormalnija stvar u životu i da je ovaj nekako prirodno da, da ljudi prihvate da se, da se ovaj sve menja, pa i grad u kome oni žive i ljudi koji žive, neki umiru, neki novi se rađaju, mislim, to je jednostavno jedan ono konstantan protok, mislim, uopšte u životu je tako, tako da je i Beograd naravno ovaj prolazi kroz razne faze i sad neke se nekim ljudima manje sviđaju, nekim se više sviđaju, ali jednostavno to je, to je najnormalnija stvar da, da se grad u kojem mi živimo, pa i zemlja u kojoj mi živimo menja i da prolazi kroz različite faze, tako da ovaj ne treba se pretjerano uzbuđivati, pošto i ova faza u kojoj smo sada također neće trajati večito, tako da ovaj može se doći neka bolja, može se doći neka gora, vidjet ćemo, mislim, to sad ne možemo da predvidimo, ali ono što, na što sigurno možemo da računamo, to je da će doći do promjene, mislim, tako da to je ovaj, kao moj pogled na to. Znači, jedno u suštini optimistička, optimistički pogled. Pa ja mislim da taj zakon promjene je u stvari veoma optimističan, pošto on, mislim, stalno u stvari donosi nešto novo. Ono, sad, kao, kao što rekao, nekad te promjene su na bolje, nekad su na gore, ali one su neminovne i stalno dolaze. I, i bitno je da se čovjek seti i samog sebe da podsjeti kad se nalazi možda u nekom tom stanju kad vidi stvari ono pretjerano crno i kao da ovaj je to sve nekad bilo mnogo bolje, da se seti da će to također da se promeni i da to kakvo god da je, čak i da je fenomenalno stanje, ni ono ne može da traje ono večito, mora da dođe do promjene, tako da je jednostavno to prihvatanje tih promjena koje ovaj, stalno dolaze, ja mislim da je to onako mudro da, da ljudi posmatraju to na taj način. Otac Arsenije je bio naš drug, on se nije bavio muzikom,
i nije bio član Via Talas, grupe Via Talas, obzirom da nije bio muzičar, ali kao drug bio prisutan na probama i jednom prilikom je učestvovao na tom nekom foto sessionu gde je prikazan i kao član grupe. Što se tiče njegovih tvrdnji u knjizi Bog i rock'n'roll, mi smo zajedno odrasli. Ja znam da je on, obzirom da je već dugo godina monah, i kako se to kaže, on ne živi u svetu, on živi u tom crkvenom svetu, ne u ovom našem svetu. On je možda neke stvari pokušao da idealizuje, ali mislim da je njegova želja da prikaže to vreme, da je on to tako doživao i da je njegova stvari želja bila glavna da upozori mlad svet na opasnost od droge, i to je sasvim legitimno. O nekim sa drugim stvarima da ja kritički govorim u toj knjizi, nemam šta da kažem. Ona je svakako, ta knjiga, izazvala dosta opričnih komentara, naročito u krugu ljudi koji znaju aktere i likove te knjige. Meni je bila prilično šokanta kada sam je prelistao i pročitao, pa sam zato i to želeo da vas pitam šta mislite o tome. Jer meni je lično bila jako onako čudna za sve to što je tu navedeno. Da, on je tu pokušao malo hiruški da seče i da to prikazuje, eto, iz njegovog ugla, kako on to vidi. Ali znamo da svaka priča ima dve strane. Ako biste, na primjer, pitali mene konkretno o pojedinim situacijama iz knjige, a tiču se smrti mojih drugova, ja bi se izvinuo i rekao da su to moje intimne stvari. Kako se kaže o pokojniku, sve najbolje. Ja ne bih mogao da govorim ništa o tome. To su sve moje rane i moje, baš onako, duboka intima. To je to. Kao što sam već rekao, u ono vreme novac nije bio u prvom planu. Mnogo je bilo važnije šta neko nosi u sebi, kakve ima kvalitet, da li ume da svira, da peva, da li ume da slika. Naravno, ne mora da bude samo umetnost, koliko je pametan. Nismo tada voleli glupe ljude i stvarno nikako nije bilo bitno koliko neko ima novca, apsolutno. Tako da, ne samo Fića, na primjer, išli smo na neko snimanje u Sarajevo sa Škodom koju je Bojan Pečer dobio od svog oca. Putovali smo u Sarajevo, bilo je uz Romaniju, pošto je bila puna još, Bojan nije imao baš dobro da vozi, onda ne da dovoljno gas, na sred uzbrljice auto stane. Tako. I nama je imponovalo, naravno, da idemo u tu kuću na Dedinju, da dole imamo prostoriju da vežbamo. Bili smo svesni ko je Cvetan Mijatović, kao jedan od prvih predsednika, to se tiče, sve to bilo nama jasno. Ali, kažem, nije bilo presudno, niti konkretno Mira ikad pokazivala
bilo kakvu pripadnost nekom višem klanu, ali tako da kažem. Bila je naša drugarica, bila je mnogo dobra i pravi ortak. Tu sad dolazimo već na teren sistema i njegovo funkcionisanje, a pogotovo funkcionisanje njegovih službi. Ono što je jasno sad posle svih tih godina, evo, posle 20 i više godina kasnije, je da tu nije postojala jedna služba, ma čak i u okviru iste službe su valjda postojale razne struje. A imamo obaveštajne, kontraobaveštajne, imamo ovakve, onakve službe koje mora biti da su između sebe, ne samo da nisu bile koordinisane, već su i smeštale jedne druge, da su suprotstavljene. Tako da tu sad o kojim i čijim interesima možemo da razgovaramo i je, verujem, jako komplikovano, i to bi neki ozbiljni i mladi istraživač mogao da posveti pažnju, mada verujem kakvi god bili rezultati njegovog istraživanja, oni bi se potpeli pod teoriju zavere koju promoviše ovaj ili onaj. Jasne. Jako je teško tu biti objektivan. Može... Međutim, ono što jeste činjenica da su dve mlade devojke tragično završile život, a da oni koji su mogli ili znali nisu reagovali, ili barem nisu reagovali na vreme. Za sve vreme našeg druženja ja lično nisam nikada imao nikakav kontakt niti uvid da bilo koga zanima šta radi ona ili mi sa njom. Bili smo potpuno slobodni. Osim, naravno, što kada idem kod nje kući, ispred je bio na Dedinju onaj kućica sa milicajcem, obezbeđenje. I to je naš bio jedini dodir, da prođemo pored i da klimnemo glavom, već poznavali smo tu tih par koji su smenjivali. I drugo, nisam upoznat da je postao, mi nismo imali nikakve veze ni na našim putovanjima, niti... Ja lično mislim da nakon što je Tito umro, pa posle, kako si me ti već ispravio, da je bio kratko ono Lazar Koliševski, yes. Nešto je kratko obavljao tu funkciju, a onda je došao Cvetin Mijatović kao predsednik. Obzirom na veličinu Titovu i godine vladanja, kada ga je smenio Cvetin Mijatović, on je ipak bio nepoznat šire. Mislim, nije imao taj kult kao Tito. Samim tim, još nepoznatija je bila i Mira kao njegova ćerka i opšte njegov život, njegova porodica, a i on sam, koliko ja imam uvid, nije težio da se nešto previše on reklamira, kao što smo sad svedoci koliko se sad ovi današnji političari odvratno reklamiraju i hvale. Čovjek je obavljao svoju funkciju u tišini i nije se time hvalio. Trudio se da bude dobar u tome što radi. Šta ima da se hvali? Eto, to je moj neki utisak. Ja sam se bavio uređivanjem pre svega U stripa, koji je bio jedan od tih najvažnijih strip magazina tog doba, gde su bili zastupljeni isključivo domaći autori. Nisam previše dobijao novih tema, mada je bilo nekolicina autora koji su se bavili upravo tim novim senzibilitetom. Zorana Janjetova, koji je
upravo izašao iz, zapravo iz, iz Novog Talasa, ali i ovi momci koji su se predstavljali kao Ano i Nep ili Nenad Vukmirović su takođe u svojim strikovima se na ovaj ili onaj način bavili kako trenutkom sadašnjice, tako i, i u, u tom smislu i, i, i Novim Talasom. Ali bilo je, setimo se ovih omladinskih glasila kao što su, ne znam, Student ili Studentski list i Polet, koji su imali stripove na, na svojim stranicama koje su upravo reagovale na trenutna, trenutna dešavanja. Sada nekih, jel da, dobrih 30 godina kasnije, bojim se da bi te stvari izgledale kao nostalgija, ali mislim, sve što se tiče istorije može da se tumači kao nostalgija. I mislim da u tom smislu Novi Talas još uvijek nudi dovoljno, dovoljno priča i, i dovoljno uglova iz kojih može da se posmatra, tako da je pitanje dobro, da, mogao bi strip ponovo da se vrati na, na to doba i da ne da otvara rane, nego, nego da promoviše upravo tu energiju i taj senzibilitet koji je, pa po mnogo čemu bi se moglo reći, ipak jedinstven bio. Ja sam skoro video neki strip koji je urađen, mislim da je skoro iđe, možda i nije, ne znam tačno, ali bavi se Amy Winehouse. I onda mi zato prošlo da, zlavo da je možda nešto bilo dobro surno za naše tržište, za naše ljušte, možda bi ne bilo interesno. Jeste, to su malo škakljive, škakljive teme u tom smislu što čovek može relativno lako da sklizne u patetiku ili nostalgiju, ali ako se odupre tome i ako silinom svog talenta uspe da doda nešto što je, što je karakteristično za, za to doba, a nije dovoljno promovisano ili izrečeno, zašto da ne, da, to bi bilo dobro došlo. Pa nemamo čak mi ni, ni puno filmova iz tog doba na, na tu temu. Imamo nekoliko, neki su dobri, neki nisu. Da li ste čuli za muzički pravac Novi Talas? Nisam. Da li ste čuli za muzički pravac Novi Talas? Da. Da li znate koliko je utjecaj imao na omladinu 80-ih? Ne. Ja ne. A da li mislite da tadašnja muzika koja, odnosno muzičari koji su htjeli nešto da promene tada kroz svoju muziku, da li mislite da ima utjecaj na današnje generacije, da li mogu da ih podstaknu na promenu? Pa, sad, svako ko se bavi nečim što voli, baš dosta uloži, to bi sa dovoljnim trudom može da promeni barem jednog čoveka. Da li se koliko je uloži truda u toga? Da li si čula za muzički pravac Novi Talas? Ne, zaista nisam. Si čuo za muzički pravac Novi Talas? Da. Da li znaš koliko je socijalni uticaj imao 80. godina na mlade? Pa, ono, ja mislim da je imao značajan uticaj, ne znam da li ima baš toliko veliki uticaj. A kako se čini, da li danas može da utiče na omladinu da je podstakne da neku promenu ili bunt? Pa, mislim, Novi Talas u tom klasičnom smislu je izumrao on, početkom 90-ih, tako da... Ali dalje ima ljudi... To bi bio neki novi Talas ili tako nešto. Onda, recimo da bi mogao ovaj neku sredinu koja je onako podložna tom uticaju. Da li ste čuli za muzički pravac Novi Talas? Naravno da jesam. Okay. Da li znaš kakav je, odnosno da li znate kakav je uticaj imao na mlade 80. godine? Pa znam samo iz priča, iz čitanja, s interneta i ostalo. Jedino što je ostalo kao dokaz, to je muzika. Pa da, i sećanja, ti ljudi su živi danas, to su naši roditelji, mislim. Prosto danas kada se nama nešto kažu, ne znam šta tu slušaš, nešto kažu šta si ti slušao i tako. Ok, a da li mislite da tadašnja muzika može današnje generacije da podstakne na neku promenu ili bunt? Da, naravno. Da, i dalje podstakne. To je evergreen muzika.
Da. To je muzika za mlade generalno, mislim, što su stariji. Znači, mislite da i danas ima podjednak, možda ne broj fanova, ali ljudi koji to vole i koji mogu biti zainteresovani za nešto vezano za to? Da, naravno. Ok, hvala. Da li ste čuli za muzički pravac Novi Talas? Ne. Ne. Da. Da li znaš koliki je utjecaj imao na omladinu 80-ih? Pretpostavljam veliko, sa bivšoj Jugoslaviji. A da li misliš da tadašnja muzika može današnje generacije da podstakne na neki bunt ili na neku promenu? Pa verovatno može, ko to sluša i koga to zanima. To su obično oni koji imaju roditelji prednjeno. Da li si čula za muzički pravac Novi Talas? Da. Da li znaš kakav je utjecaj imao 80-ih na omladinu? Ne. Da li si čula za muzički pravac Novi Talas? Ne. Da li si čula za muzički pravac Novi Talas? Da. Da li znaš kakav je utjecaj imao na omladinu 80-ih? Pa ako pitate roditelje, poguban, ako pitate omladinu 80-ih, sjajan. Dobro. A da li misliš da tadašnja muzika može danas da pokrene nove generacije na neku promjenu ili na bunt? Mislim da može, da, samo ako su dovoljno otvoreni da čuju. Da li ste čuli za muzički pravac Novi Talas? Naravno. Da. Nismo samo čuli, delimično ga i živimo. Negujemo. Koliko je moguće. Da, i sviramo. Ok, da li znate koliki je kulturni i društveni uticaj imao na mlade 80-ih? Pa od početka 80-ih do kraja, u suštini, glavni uticaj koji se vršio u to vreme je bio uticaj New Wave-a. Sve je počelo sa punkom i to je posle preraslo u sam Novi Talas. Da li mislite da danas Novi Talas može da pokrene mlade na neku akciju? Naravno da može. Novi Talas i dalje postoji, samo što nije više u mainstreamu u kom je bio nekada davno. Ali postoje danas bendovi, evo samo mi imamo tri benda koje se uklapaju u Novi Talas. Imamo Miraz, Mizar, Tribute Band, imamo Asphalt Chant koji je u principu gotik, ali to je negde Novi Talas. I naravno Slavina Ljubavi koja je pure true Novi Talas, koja je zaista... za sada su to obrade tih nekih... Parapatermita, Orgazam i to. Bukvalno, komplet taj opus. Tako da ima toga, ima to najtova. Ima prosto mnogo bendova koji su deo te priče, da možda nisu negde ni svesni, zato što Novi Talas je bio jako širok pojam, koji je obuhvatao i dosta punka i synth popa i novi romantizam je bio tu i gotik u krajnjoj liniji, koga trenutno možda i najviše ima. Ja bih samo ispomenuo da je Slavina Ljubavi počela također sa autorskim radom, dakle nije samo cover band u pitanju, dakle samo su počeli sa time, međutim počeli su još i da rade autorske stvari, tako da imaju tri vrlo dobre autorske stvari koje će se naknadno snimiti. Da, to je post-punk u principu, bazira se na tom nekom zvuku Parafa, Joy Divisiona i tih bandova. I ono što je bitno da to nije onaj novi Talas koji se propagirao ovde neko vreme, nego je u pitanju baš Novi Talas kakav se svirao tada, dakle bez nekih hipsterskih upliva, nego baš čista priča je u pitanju i tako i zvuči bend i tako izgleda bend i prosto... Također muzika koju možete čuti u vidu DJ-inga je u Blue Moonu. Znači u Blue Moonu klubu, on je DJ. To je neka naša ekipa koja se smenjuje, ima nas 20-30 koji dolaze na te nightove. Slabo ljudi dolaze tu. To pritom i nema neku propagandu, nema neku reklamu taj night. Tako da ta neka naša standardna ekipa tu dolazi i mi negujemo taj Novi Talas. Da, i u sklopu toga imamo SFRJ, Novi Talas Night i imamo Gothic Night koji se takođe odvija u Blue Moonu. Da, ali pitanje... Koji se više bazira na strani. A da, ali pitanje je baš old school, Gothica nije IBM. Da, i to je jako bitna razlika. Da, šta mislite, šta bi bilo potrebno da se desi i na koji način se promoviše muzika Novog Talasa iz 80-ih da bi danas neki mladi ljudi time opet ili nečim sličnim počeli da se bavi? Potrebno je da pre svega mlade ljudi skupe hrabrost da kažu ono što zaista misle i da to nekako iskažu kroz tu neku umetničku notu u sebi
I potrebno je opet naravno da to neki mediji isprate, pošto su mediji potpuno zatvorili vrata svemu što nije ovo što je u etru. Tako da potrebno je da što više mladih ljudi shvati tu priču i da shvati da je Novi Talas u principu nešto što je najcenjenije sa ovih prostora što je izašlo odavde. To je neka posebna grana emocije. Da li ste čuli za muzički pravac Novi Talas? Naravno. Da, definitivno. A da li znate kako je on socijalni i društveni uticaj imao 80-ih na mlade? Pa, imao je svakako veliki uticaj i tada. I predstavljao je nešto potpuno drugačije što se pojavilo kao uticaj sa zapada. I stiglo je na Balkan. Ali danas to nije toliko poznato, mladi ne znaju šta Novi Talas, nisam ja znala do pre par godina. Međutim, kad sam saznala, to mi je potpuno promenilo život. I... Pa, po meni to je najveći bunt. Mene lično što se tiče na tome i navelo, tako sam i krenula da slušam. I u svakom mogućem smislu bunt. I bunt protiv bilo kakvog režima u državi i... Emotivni bunt, bunt u svakom smislu i promenio me takođe, upala sam skroz u to i ne izlazim iz toga definitivno. A kako vam se čini, da li danas muzika 80-ih, odnosno Novi Talas, iz tog vremena može da podstakne mlade na neku akciju? Pa, verujem da bi mogao, samo je potrebno da nađemo pravi način, zato što je to drugačije od ostalih žanrova, to ima posebnu ideologiju. I potrebno da se mladima na neki način to prikaže u pravom svetlu, da bi mogli to da razumeju. I potrebno je možda čak i mladi da više nekako se otvore ka drugim stvarima, pošto su upali malo u isti nekako režim, svi isto funkcionišu. Sve im se nekako nameće, muzika... Da, a potrebno je da budu samo svoji da bi u stvari shvatili tu muziku. Da budu otvoreni malo prema nečemu novom što nisu do tada čuli. I... A da li mislite da postoje nešto što bi specijalno trebalo da se desi pa da mladi budu upućeni na to? Pa ne, možda kad bi se aktiviralo malo više priča, kad bi stvarno nešto... Kad bi se malo promovisali to putem bendova. Nešto se promovisalo, da, kad bi malo ljude uputili u to više, da to se malo bolje saznaje, da. Znači, medijska promocija Novog Talasa. Da. Da, i pre svega da mladi počnu da izlaze na svirke, da čuju to, da ne budu ograničeni. Da.